Evo i protagonista poslednje utakmice koju ćemo pratiti u današnjem programu. Igrači Arene iz Kragujevca i Sloboda iz Užica su tu. Čekamo da vidimo kakva će biti njihova utakmica. Protokolarni deo biće uskoro završen i startovaći meč. Lopta je za ekipu iz Užica. Trener Arene je Darko Kovačević, na drugoj strani je Dušan Todorović. Upravo je počeo meč. Započinje napad svoje ekipe, Mihajlo Stojanović, brzo izgubljena lopta, šansa je za Slobodu i odmah Užičani dolaze do prednosti. Nije prošlo 20 sekundi od početka meča, već imamo gol, jedna ukradena lopta. Vidjet ćemo u uspornom snimku kako je Bogdan Pavlović uspeo da se snađe, šok za Arenu. Najbrži gol, ako posmatramo današnje mečeve koji smo videli, postigao je Bogdan Pavlović, pokušavaju da dođu sebi igrači Arene. Nije ipak prošlo to kombinovanje. Vuku loptu Kragujevčani, nije ovo loša situacija za centar šut, ali nije mogao Simon Krasić da se snađe. Evo Simona Krasića sa brojem 4. Nema vremena za gubljenje. Potrče po tu loptu Luka Simić. Gleda Simić opcije za ovaj aut. Matej Isailović je želeo da produži pas po paraleli, da da Simonu Krasiću loptu. Još jednom gledamo kako je došlo do one greške. U suštini je pogrešio Filip Đorđević. Želevši da doda loptu Matej Isailoviću, omogućio je Bogdanu Pavloviću da preseče loptu i postigne gol. Vidimo i Mateja Isailovića. Sud je dodelio loptu ekipi Arene. Imali mogućnosti da se ovde dalje napreduje. Probao je Novica Cvijović. Videli smo ga upravo u kadru. Još jedna mišla lopta ka Cvijoviću, reaguju dobro igrači Arene. Bogdan Pavlović je oboren. Sa brojem 21 je Aleksa Komlenović. Šansa je za Arenu, ali ispravan je ovo start. Bez obzira što je delovalo da ima naznaka faula. Dobro je zaustavljen Đorđe Garović. Borbeni igrači Slobode. Užičani organizuju još jednu kontru. Pokušava Bogdan Pavlović za lopte. Nije mogao, ali još uvijek nije gotovo. Imao je Cvijovića na drugoj strani, Pavlović. Nije do Novice Cvijovića ipak stigla ta lopta. Arena može sada do gola, ali uspeo je da pokupi Sava Stanković tu loptu. Petar Radomirović bio u kadru. Bez problema za Savu Stankovića, iako je blizu. Simon Krasić konstantno vreba grešku u začetku napada Slobode, ali se to nije do sada dogodilo još uvijek. Skroz odbranu Arene, ali bio je oprezan Mihajlo Stojanović, golman Kragujevčana. Pavlović nije uspeo da izbori aut, dobro se brane igrači Arene. Filip Đorđević poslao je loptu napred. Mislim da je bio aut. Upravo tako, malo je zaboravio na granici terena Luka Simić. Dobra prilika da se šutira još jednom. Bogdan Pavlović daje mu Novici Cvijović mogućnost da se ispravi. Nema mnogo igrača Arene na polovini rivala, to je ono što je najproblematičnije trenutno. Akcija Slobode, samo što neće biti gola na kraju. Sve je bilo namešteno da Aleksa Komlenović postigne pogodak, ali on na kraju nije bio precizan. Mihajlo Stojanović dolazi do lopte. Dosudi indeks sudija, bez obzira što se čudio ovde Sava Stanković, golman Slobode. Ovo će biti lepa prilika za Arenu. Traju pregovori ko će izvesti prekid. Ne da nikome Mateja Isailović da priđe. Iako ga ubeđuje Đorđe da bi on trebalo da izvede njemu loptu, to je bila loša procena. Đorđe Garović je dao loptu bukvalno igračima Slobode i oni sada mogu da razviju kontru. Ništa nije Arena uradila iz one šanse koja je bila više nego dobra. Nema ovde mogućnosti da se nešto značajnije uradi. Čuva Sloboda ovu uvodnu prednost koju je stekla posle 20 sekundi igre u ovom meču. Petar Radomirović je bio dobar u duelu. Jasno je da zove Dušan Todorović taj drugi gol, da smatra da je ovo prednost koja ne samo što ne garantuje pobedu, već i ostavlja protivnički tim sa realnim šansama da veruju da je moguće da stignu i prestignu ovu prednost, a već eventualno drugi gol Slobode znao bi kako da ubije moral protivnika. Čvrsta ekipa iz Kragujevca, zaista nije do Simona Krasića stigla ta lopta. Vrema konstantnu priliku, kao da ne ide iz kaznenog prostora rivala, tako deluje. Ipak je Simon Krasić na svojoj polovini, videli smo ga sada da je dao povratnu loptu do golmana Mihajla Stojanovića. Garović ubacuje aut. Cvijović je povukao ovu polu kontru. Stavi pak na loptu igrači Slobode. Nikola Vesnić je vratio loptu do svog gola. Šansa je za Slobodu i to je jako dobro, samo da vidimo. Biće od svega korner. Lukas Savić će ubaciti. Solidan udarac glavom, nije ovo bila loša šansa za Vuka Kostića, ali nema nove promene rezultata. Još jedna greška. Ne može Simon Krasić da dođe do lopte. Janko Karajović je započeo akciju Arene, greška, može Sloboda sada do prilike. Pobegla je ta lopta Vuku Kostiću. Ne može Krasić do lopte još jednom. Ovaj napad ne ide preko Kostića. Moglo je da bude svašta, ipak Mihajlo Stojanović sačuvao svoju mrežu. Potreban je Areni neki kvalitetan napad. Krasić je pogađa Sava Stanković, evo problema iza Tonca, ali sve je brzo dovedeno u red što se mikrofona tiče. Ne može Pavlović da nađe prostor za udarac. Viktor Radosavljević izvodi aut. Dobar potez, bez obzira što je išlo van okvira. Lepa prilika za Slobodu. Pokušao upravo Kostić. Još jedna greška na sredini terena ekipe Arene. Kostić šutira. Preterao je. Bio je pored njega Janko Karajović. Garović je izgubio loptu. Savić ubacuje aut. Dobra lopta, evo šanse 2-0. Sjajna asistencija Savića iz kornera. Da li je ovim rešeno pitanje pobednika? Ostaje da vidimo drugi gol Bogdana Pavlovića na ovom meču. Dosta je pristalica Slobode, jasno je, u njihovom gradu se igra utakmica. Rodbina i prijatelji mogu da vide ove momke na delu. Pavlović još jednu loptu pokušava da ukrade. Ne prolaze ovi driblinzi, bez obzira što atraktivno deluje kada uzme loptu Đorđe Garović. Često ne razmišlja o predaji, baš situacijama kada bi trebalo. Savić uzima loptu, Savić nije mogao da prođe. Karajović je izvesti aut. Sve izraženiji pritisak Slobode, žele još pogodaka do kraja meča, žele da potvrde trijumf, učvrstili su vođstvo. Pavlović baca aut. Iz ovog ispucavanja izrodila se kontra za Arenu i evo pogotka. Smanjuje tim iz Kragujevca. Mogla je da bude i asistencija, realno gledano. Žuri se Garoviću, kao što vidite, iz jedne defanzivne reakcije izrodila se, ponavljam, lepa kontra i znali su to da iskoriste igrači Arene. Ima vremena za njih do kraja. Mi smo videli uz prvi snimak gola. Verujem da ćemo vidjeti da bi definisali Garovićevu ulogu u toj akciji. Ravik Cvrkota je pokušavao na sredini. Poput Garovića i on želi da bude atraktivan za publiku. Da pokaže šta sve zna, što je normalno u ovom uzrastu. Sada je Simon Krasić poslao jednu malo jaču loptu, ali nova je prilika za Slobodu, ipak nema pogotka. Uspeo je da odbrani Mihajlo Stojanović, jedan pokušaj. Prvo gledamo situaciju kod gola. Odlični Garović, ali sada su baš zaboravili na kompletan napadački deo Slobode igrači Arene i 3-1 je, kao da je to delovalo očekivano, potpuno normalno da će se dogoditi. Novica Cvijović i ne raduje se previše, iako je to njegov gol. Nije mu bilo teško da savlada Mihajla Stojanovića. Dobar udarac, sprečava ovaj lep pogodak u najavi. Nema ni iz popravnog mogućnosti da Lukas Savić postigne gol. Blizu pobjede je Slobode, ako se nisu predali još uvijek igrači Arene. Svi su tehnički vrlo dobri, samo što preteraju sa driblinzima, to je ono što sam rekao. Pavlović je ukrao jednu loptu. Često se ne vraćaju dovoljno brzo nazad da pokrivaju rupe u odbrani. Dosta soliraju, ali za razvoj ovih momaka to je zaista dobro da su svi sigurni. Nije bilo gola malo pre. Velika šteta za ovaj okvir. Začinio bi taj pogodak ovu evidentnu pobedu Slobode. Imaju poseban imperativ, pa možda i pritisak Užičani pred svojim publikom. Pavlović ima dobar pregled igre. Evo i novog gola, 4-1. Sve je počelo od Pavlovića. Završilo se pogodkom Viktora Radosavljevića. I pred nama još jedna ubedljiva pobjeda. Po svoj prilici. Dobar utisak je ostavila ekipa Arena svakako, bez obzira na ove primljene golove. Sa ovim momcima se itekako dobro radi. I možda je suština i ne razvijati tim u ovoj starostnoj dobi, već forsirati individualni kvalitet. Ali opet ne smiju se zaboravljati ni defanzivne navike, jer to onda i kada postanu profesionalci, a većina ovih dečaka će postati profesionalci, onda ostaje kao nešto što predstavlja problem u igri. Odličan klizeći. Lav Zukić je izbacio loptu iz igre. Ubacio je Bukašin Jelic. Auti za Jelića. Oglasio se sudija. Biće lopta za Slobodu. Aleksa Komlenović namešta loptu. Dobar šut, dobra odbrana. Mihajlo Stojanović je dosta toga odbranio, realno gledano. Ima li vremena za još jedan gol? Može li Arena? Možda do njega. Možda i ovdje bilo igranje rukom. Vraća loptu do Stojanovića. Lopta je za Slobodu. Razočarani igrači Arene zbog ovog poraza. Nije baš dobro ubačen aut. Pokušavaju nešto da iskreiraju domaćini iz Užica, ali otvorila se mogućnost da još jedan napad Arene. Ovaj simpatičan dečak ipak neće izvesti aut, jer je utakmica u ovom trenutku završena. Radilo se o Lavu Cvrkoti. Sloboda je pobedila Užicu ekipu Arene, rezultati 4-1. Dva gola Bogdana Pavlovića, jedan u ranoj fazi utakmice u prvu minutu posle krađe, drugi nešto kasnije. Cvijanović i Radosavljević takođe bili strelci za tim iz Užica. Garović dao jedini gol za Arenu. Ubedljiva pobjeda Slobode. Za kraj današnjeg programa što se prenose na Sport klubu tiče, gledali smo kvalitetne utakmice, 6 duela, a sutra ćemo takođe gledati najkvalitetnije iz Užica sa trofeja Radomir Antić. Ostanite uz nas, prijetan dan.